Naš gost ovog jutra je predsjednik Narodne skupštine Republike Srbije i potpredsjednik Srpske napredne stranke, Vladimir Orlić. Dobro jutro i hvala što ste došli na naš novi jutro. Dobro jutro vama i gledalcima i hvala na pozivu. Da, dobro jutro, dobrodošli. Da, velika uloga Narodne skupštine Republike Srbije u teškim trenucima po samu državu i po naroda. Ono što imamo priliku da vidimo danas će zasedati vlada Srbije. Na njoj će biti prisutan predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Vratit će se večeras u 20 časova građanima Srbije i javnosti, a ono što vas želim da pitam, juče smo eto, čuli i videli da je nakon sednice, tako, u sedištu Srpske napredne stranke, Vučić rekao da je spreman da se povuče, da je izašao sa te sednice i u javnosti se obratio i gospodin Darko Glišić, predsjednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke, koji je rekao da bi to negde bio i kraj SNS-a ili, kako kaže, teški trenuci po Srbiju bi tek nastupili. Radi se o predlogu Evropske unije, takozvanom predlogu Evropske unije, francusko-nemačkom, o pregovorima i o novim ucenama pred Srbijom. Kako vidite vi to sve, sad ovo dešavanje posljednjih dana? Šta očekujete danas? Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je to rekao otvoreno. Teško je vreme za Srbiju. Težak razgovor, kako je to on objasnio, najteži koji je imao ikada. I sa Lajčakom i sa Četvorkom. I saopštio to otvoreno, kao što je uvek i radio, dakle, nikada tu on ništa nije krio od naroda, nego je otvoreno govorio i o svim izazovima sa kojima se suočavamo, sa problemima za zemlju. Rekao je ovaj put, nedvosmisleno je bio suočen sa mogućim problemima i izazovima za nas. Ako bismo odbili da razgovaramo o njihovom predlogu i o njihovim idejama kako bi dalje dijalog mogao da se vodi, koji, kao što ste videli, i nismo ni imali ni na koji način prethodnih meseci, ne našom krivicom, nego zbog toga što je sve što je mogao da smisli najbezobraznije i najluđe Kurti radio upravo sa tim ciljem. Da uništi svaki dijalog, da uništi osnovni mir. Radio sve što je mogao da zapali bure baruta. Ucijeva na srpsku decu, premlaćivanje srpske dece, to je svakodnevna pojava postala. Bukvalno sve. Dakle, sve što bi čovjek mogao da pomisli da nekom sumanutom mozgu može da se pojavi kao ideja, on je zaista i uradio. Nije to pomislio, nego je to i radio. Uključujući i pucanje na decu i prebijanje, i to ne jednom, nego vidjeli ste više puta, pa čak je i ovo što je bilo dogovoreno krajem novembra, vezano za registarske tablice, pokušao da prekrši najbezobraznije, najbrutalnije, nije koliko, ni dva meseca prošlo. Dakle, svima je potpuno jasno kako se tu ko ponaša i ko je sa druge strane jedini pokušavao nad ljudskim naporima da sačuva mir i da sačuva bezbednost, stabilnost za sve na ovom delu Balkana ili ovom delu Evrope. Dakle, da je to Aleksandar Vučić nedvosmisleno. To su, kao što ste mogli da čujete, govorili možda i po prvi put na taj način i predstavnici Evropske unije i drugi. Međutim, to ne znači da oni odustaju od svoje politike i svog viđenja. Svi znamo da mi tu prosto stvari ne vidimo na isti način. Mi se trudimo da svoje interese sačuvamo i zaštitimo, a oni svoje interese naravno gledaju i kao što to uvek rade veliki, oni to rade na nimalo nežan način. Šta mi treba da radimo? I to je Aleksandar Vučić govorio otvoreno uvek. Mi treba da se borimo za sebe. Mi treba da se borimo za svoj narod, za svoju zemlju, da čuvamo svoje interese, a svakako je naš interes da nekog života u ovoj zemlji bude. Jedinstvo se traži, jel tako, u teškim trenucima, ali čini se da eto, već ima, što se kaže, pucnjeva u to jedinstvo, jel tako, targetirano je različite poruke. Pričate o reakcijama različitih na to što je Aleksandar Vučić saopštio, da je suočen sa različitim mogućim teškim posledicama za nas. U sve što uz to ide, dakle, da je u skladu sa tim tražio i od petorke koja je bila na sastanku kod njega, da se pre svega ono što se tiče problema na Kosovu i Metohiji na odgovarajući način konačno reši, tiče se naravno pre svega bezbednosti Srba na Kosovu i Metohiji, tiče se neodložne primene Briselskog sporazuma u potpunosti i konačnog formiranja zajednice srpskih opština. I nadam se da ste na to obratili pažnju. Da. Tek kad se to desi, tek onda ima bilo kakvog smisla. I da pričamo o povratku Srba u institucije privremene samuprave, da pričamo o nastavku dijaloga i o nekoj normalizaciji odnosa. Bez toga mi nemamo, ne prvi, nego nemamo nulti korak. Dakle, sve je potpuno otvoreno rekao. I rekao da smo spremni da razgovaramo o tom konceptu, da na tome radimo. Kao što je rekao onda kada se prvi put pojavilo u javnosti priča o tome da oni sad nastupaju sa nekim novim planom za dalji dijalog i neku dalju implementaciju. Sjećate se šta je tada rekao?
Mi nemamo luksuz da kažemo ne dolazi u obzir da pričamo o tome, da to tresemo sa stola i da idemo u otvorenu konfrontaciju sa najvećima. Mi nemamo taj luksuz. Ne ako hoćemo da preživimo. Imamo ako hoćemo da budemo neodgovorni. Imamo ako hoćemo da kažemo i baš nas briga šta onda sledi dalje. I sve moguće posledice i one najteže i političke i ekonomske da nas uopšte ne zanimaju. Ako hoćemo tako neozbiljno da se ponašamo, onda može šta god hoćete. A ako hoćemo da sačuvamo neki život u ovoj zemlji, bilo kakvu šansu da neku budućnost ima, onda ne možemo neodgovorno da se ponašamo, ne na taj način. I zbog toga što je ponovio da moramo da budemo odgovorni, čak i onda kada je najteže, a najteže svakako njemu, a ne onima koji će da ga ponovo uzimaju usta, videli ste da su se odmah naređali praktično da se postroje u streljački vod istog sekunda, samo na to. Svi, ali bukvalno svi. I tu nikakve razlike ponovo nema ako ćemo da pričamo o jedinstvu. Kad je tog jedinstva bilo u taboru bivšeg režima, ovih što vole sebe da nazivaju opozicijom? Po bilo čemu. Po bilo čemu osim u jednoj stvari. Samo da podignu ruku na Aleksandra Vučića, da se zalete na njega, da ga zaspu drvljem i kamenjem, da počnu baražnu paljbu po njemu, bukvalno svaki put. Šta god radio. I sada videli ste isto veče, ali bukvalno isto veče, na identičan način, praktično istim tekstom. Istim tekstom. I ovi što će za sebe da kažu da su najveći desničari na svetu i ovi što su najveća levica koju je svemir video. Dakle, imali bilo kakve razlike u onome što su rekli, kako su se ponašali i Vuk Jeremić, i ako hoćete i Zdravko Ponoš, i ovi što sebe još uvek nazivaju demokratskom strankom iz ostataka, ostataka te firme, odnosno te stranke, kako god ih nazovete, sve to isto. I Boris Tadić, i Miloš Jovanović DSS, i Boško Obradović Dveri, i onaj Đorđević što nosi značku KGB-a. Znači, imali bilo kakve razlike između onoga kako su oni reagovali? Nikakve, bukvalno nikakve nema. Na nož dočekali. Činjenicu da mi nećemo da odustanemo od svoje zemlje, da hoćemo da se borimo, jer to je ono što radi Aleksandar Vučić sve vreme. A da li se to nejedinstvo u Srbiji u pruženju tog odgovora jedinstvenog na predloženi plan rešavanja situacije oko Kosmeta zapravo odražava direktno na našu pregovaračku poziciju? Pa naravno da je potpuno drugačije kada vi imate jedinstven stav oko nekog pitanja u zemlji. U sve razlike. Naravno da je drugačije. I ako pogledate malo kako se ko ponašao, jer nije ovo pitanje od, ne znam, prošlog petka, niti od prethodnih 10 godina. Mnogo duže traje ovo pitanje. Kako se ko ponašao u vreme kada su ovi svi pobrojani? I levi, i desni, svi đuture, koji su svi komplet isti. Ali komplet isti kad treba da budu sebični i da pokažu da im je to najvažnije. Da budu bezobrazni, da se nadaju propasti čak i sobstvene zemlje, e ako će njima to da donese, kako oni to zamišljaju, neku političku korist. Dakle, kad su oni bili vlast, a bili su, baš tako svi zajedno, šta je radila tadašnja opozicija? Evo, na primjer, Aleksandar Vučić koji je bio u opoziciji tada. Govorim je to i u Skupštini Srbije kada je došao da govori otvoreno o Kosovu i Metohiji i podsjećao njih koliko je jedinstvo važno. I tada na njega pozivao. Od prve rečenice kad se obratio Skupštini Srbije do one zaključne, kada je trebalo mi kao narodni poslanici da glasamo. Na to ukazivao i na jedinstvo pozivao. Govore, ljudi, setite se malo. Mi smo sve razlike i svađe oko čega god hoćete. Kad je bila tema Kosovo i Metohije u toj istoj Skupštini, kao opozicija glasali za zaključke vlade. Kao opozicija glasali za vaše i predloge i rezolucije, baš zato što smo razumeli uvek da je važno da jedinstvo pokaže, jer kad ovi to i sveta gledaju, drugačije će da se postave, pa će da kažu, e vidi, u ovoj Srbiji ipak oko ovoga nikakve podele nema, to je definitivno jedan zajednički njihov stav. I onda to moraju da uvažiti na određenje. Ali to nije bio slučaj prilikom glasanja prethodne rezolucije, ali tako? Da, naravno da nije. Naravno da nije. Su neka, pogotovo Kosovo i Metohija, najvažnije nacionalno pitanje u našoj zemlji. Zar ne bi trebalo zaista oko toga sedne malo i da se porazgovara? Ste pokušali da razgovarate s njim? Trebalo bi svašta. Ali sad pričamo na nivou šta bi trebalo kad vidite da ljudi to neće. Da oni to bukvalno neće, da mi na pamet ne pada. I kad im najlepše moguće kažete, kao što im je objašnjavao Aleksandar Vučić, šta to znači? Ne zanima ih. I tad su se pre svega svađali oko toga, e, ko će sedne na onu stolicu gde zamišlja da sedi lider opozicije. To je bilo najvažnije. Znači, od svega što smo mi radili, od svega što se tiče i Kosova i Metohije i sudbine naše zemlje, čak i prisustva predstavnika, političkih predstavnika Srba sa Kosova i Metohije, od činjenice da ih gleda cela Srbija, njima je važnije bilo gde će ko da sedne. Ali važnije budeš vođa opozicije ili da ti neko ne otkine parče zemlje? Ništa njima nije važno do njih samih. I to onda vidite na najdrastičniji mogući način na osnovu njihovog ponašanja poslednjih dana. Ajde, pitam vas ponovo, kakve razlike ima? Pa nema nikakve, sve to isto. I jeste videli nekoga da se nije zaleteo da odmah krene da vrišti izdajnik je Aleksandar Vučić?
A to su i ovi Jeremićevi udarili, i ovi iz Demokratske stranke, to su radili i ovi Ponoševi i DSS i ovaj Dveri. Dakle, pa to je i leva i desna strana, da kažemo. Pa to vam kažem, leva i desna strana, od čega istog? Leva i desna strana iste gomile štetočina. Znači, to je jedina razlika među njima. Što su se malo rasporedili da mašu nečim da zabavljaju ove svoje pratioce na mrežama. E, ja sam kao poseban po ovom ili onome ni po čemu. Dakle, po svojoj suštini, po onome što bi trebalo da bude jezgro vaše politike i neka osnovna vrednost koju sebi imate, a nemate izgleda nikakvu, vi ste isto. Dakle, vi ste oni koji uopšte ne razmišljaju o sobstvenoj zemlji, baš vas briga. I za Srbiju, i za Kosovo i Metohiju, i za naš narod gde god da živi. Evo vidimo dakle, se to neki su pokazali. Već poleteli u javnosti da podrže suludnu izjavu Vilima Vokera, ali tako čoveka koji... Da podržavaju jako sve. Samo da ne podrže svoju zemlju, svog predsjednika, ali kažem čak ni svoju zemlju samo zato što je Aleksandar Vučić na njegovom čelu, a ne oni. I to je poenta cele priče. Dakle, oni koji će sebe uvek da stavljaju u ulogu nekakve žrtve, onako sami za sebe da izmišljaju, da njih neko napada groznim imenima i to lažu. Dakle, to izmišljaju sve vreme. Navodno optužuje da su oni neki izdajnici, nikad im to niko u Skupštini nije rekao. Dakle, ove sazive kad je počeo. Šta radim, samo slušam kako se obraćaju jedni drugima. Niko im to nije rekao. Pogotovo im to nije nikada rekao Aleksandar Vučić. Oni optužuju njega za to. A samo da ih pitate zbog čega. Tu objašnjenja nema. Mi smo 2013. kad smo se također našli u teškoj, delikatnoj situaciji, pa pravili briselski sporazum. Našli nekako u sličnim prilikama kao što gledate danas. Jesu tada ti isti govorili evo izdajnik, evo sad je prodao, evo sad će ne znam šta da uradi do kraja ove godine. I sve to gledali. I življavanje bukvalno i nad Aleksandrom Vučićem i nad njegovom porodicom još onda. Sećate se da su mu za upokojenu liturgiju držali na Trgu Republike. I šta su pretili, šta će da rade njegovoj deci. Još tada isti ti. Onda ih pitate, a šta se desilo? Šta smo mi to izdali, prodali, od čega odustali? Ne, naprotiv. Nego smo državu jačali, snažili, zato što smo razumeli da moramo da budemo dovoljno pametni, da obezbedimo prostor ovoj zemlji da preživi, a onda ne samo da preživi, nego da jača. I ekonomski, i vojno, infrastrukturno, kako god hoćete. Pa smo time onda uspešnije štitili svoje pozicije, interese svog naroda i na Kosovu i Metohiji, ali na svakom drugom mestu. I kad pogledate rezultat politike koju je vodio Aleksandar Vučić svih ovih godina, i vezano za Kosovo i Metohiju, a ako hoćete po ama baš svakom drugom pitanju, pa neuporedivo je uspešniji od njih. Neuporedivo uspešniji od njih svih zajedno. Jer za početak nije kao oni ni puštao Kurtije i ostale krvoloke iz naših zatvora da nam decu posle maltretiraju i ubijaju. Nije sedeo i gledao u plafon dok se tamo neki pogrom vrši kao što su vršili 2004. godine kad ovi ni trepnuli nisu. Bio je moleban je održan. Ma, šta je bilo održano? Dakle, dva i pol saopštenja i jedno uzdisanje pred kameru, to im je bila sva reakcija i sva briga za Srbe na Kosovu i Metohiji. I sad se ti našli da kažu, ne, on je izdajnik zato što neće sada krenu otvoreni rat. Jesu oni krenuli otvoreni rat 2004. godine? Vidite, nije se dogodilo u prethodnih ni 5 ni 10 da neko kao 2004. protera 4000 ljudi, izvrši kompletno etničko čišćenje u 6 gradova, 10 opština, da desetine ljudi strada. 35 naših svetinja, najvećih, da u potpunosti opustoše i unište, od toga čini mi se 18 spomenika kulture. To se desilo u njihovo vreme, jer su oni tada krenuli vojskom te velike junačine. Što će danas da pričaju kako su puške jedino rešenje, ali kad to kažu, nikad ne misle na sebe. Ne, oni kad kažu puške, oni misle da neko drugi drži te puške, da tuđa deca ginu. I onda će takvi da vam budu najbezobrazniji, najbrutalniji, najoštriji danas i ponovo da ispiraju svakodnevno svoje usta Aleksandrom Vučićem, a kad ih pitate šta ste vi uradili onda, odgovora nema, odnosno odgovor znamo, nisu ništa. Kad ste spomenuli ovaj deo političkog spektra koji pominje nekakve puške, tu su i oni koji govore o tome da se treba podhitno uvesti sankcije Rusiji, da tu, evo, na primjer, gospođa Rada Trajković, sankcije Rusiji, da treba sprečiti djelovanje Vagnera u Srbiji. Zamislite sve što priča Kurti, Ljosa Osmani, Bati Zedegović. Sve što oni pričaju je njen posao da ponavlja. Ona je zbog toga i angažovana tamo od strane Kurtija. I ne samo ona. Dakle, kad pričamo o ovima ovde, i levima i desnima, jer su svi zajedno tu Radu Trajković proglašavali za svog predstavnika na prostoru Kosova i Metohije, svog političkog predstavnika tamo kad su one neki svoj savez imali vrteli pre 2-3 godine. I rekli su, evo, ona će da nam bude lider ovde. Je li to ta politika? Hvala vam i to da razumemo. Ali će ti isti da vam dođu i kažu, ne, mi treba da kažemo marš napolje, kompletna petorka, nećemo više da vas vidimo i baš nas briga za bilo kakve posledice i političke i ekonomske. To se njih ništa ne tiče, njih lično ne. Oni će svakako da nastave
budući da ih ima i sa više pasoša tamo, da putuju kako god im se prohte, oni će da nastave da žive na visokoj nozi. Sa više pasoša? Da su to sebi obezbedili. Dakle, muka običnog čoveka, ni na Kosovu i Metohiji, ali i u bilo kom drugom delu Srbije, njih ne dotiče i ne zanima. E zato i mogu tako komotno i konforno da se ponašaju. Ali će ti, čija je politika, ono što danas gledate iz usta Rade Trajković, što slušate iz usta Kurtija, to je ono za što se oni zalažu, oni će da vam kažu ne, ne, mi sve to da porušimo i da kažemo ne zanima nas da li će ovdje ljudi da imaju posla bilo kakvog i mi da krenemo lepo da ratujemo. A tu, da vam ponovim, ne misle na sebe, nego misle na druge ljude. I nikakve tu razlike nema. Bukvalno nikakve razlike nema. Da li ste ikad videli po jednom jedinom pitanju da su se ponašali drugačije nego tako? Za sve što kaže, za sve što izgovori Aleksandar Vučić. Pa čak nikad, pazite, fabriku otvori. Oni ne umeju da rade drugačije, da reaguju drugačije nego ovako. Ne, to ne valja ništa, katastrofa. I opet svi zajedno. I levi i desni, i onaj zeleni, i onaj tamo šareni, i onaj potpuno crni. Svi zajedno. Kad otvori novu bolnicu, svi zajedno skoče na njega. Kada podigne plate, kad poveća penzije, svi mu zajedno za vrat skaču. Kad bilo šta uradi vezano za Kosovo i Metohiju, opet svi zajedno se zalete, zajurišaju na njega. I sad, jer vi očekujete zaista da je tu moguće bilo kakvo drugo ponašanje? Meni je žao što ću to da kažem, ali ja ne očekujem odavno. I rekao bih da niko ko to sve gleda već godinama svojim očima i ne očekuje, ne može ni da očekuje drugo ponašanje. To je prosto tako. Dakle, u svojoj patološkoj mržnji i u tome što ne mogu da žive sa činjenicom da ne mogu da pobede Aleksandra Vučića politički nikada i nigde, potpuno isto. Potpuno isto za Srbiju, potpuno beskorisno, jalovo, čak štetočinski. Da li će Skupština raspravljati na kraju krajeva o ovim posljednjim dolazku ovih emisara, tako da ih ne pominjem sad sve po imenice? Nije nikad problem Skupštine. Vi ste vidjeli to. Kad god se pojavi pitanje koje je od interesa i kad god Skupština pozove predsjednika Srbije, on se uvek odaziva. To je bilo ovaj posljednji put. Kad je to bilo? U septembru mjesecu. Jeste. Ovi vikali mora Skupština da raspravlja o Kosovu i Metohiji. Pa i sad vidim te glasove. Tako je, ali isti ti. Isti ti koji će to da vam kažu i danas. Tako se ponašali prekoliko 4 mjeseca. I mora da dođe Aleksandar Vučić. I mi imali Skupštinu. I došao Aleksandar Vučić i šta je onda bilo? On tamo sedeo 2 dana i 2 noći i on tamo svakog slušao sekund jedan. I sala izašao nije. Svakoga uvažio, svakome odgovorio. Obraćao se i javnosti. Svestan da ga slušaju i svi sa strane i ceo sve da ga prati u tom trenutku. 2 dana i 2 noći salu napustio nije. Neću da vam kažem da nije ništa ni jeo, ni pio. Nije usto čak ni leđa da ispravi. A ovi koji su tražili da on mora da dođe, oni su bili u sali ukupno možda sad 2 u proseku svako od njih. Šetali, ručali, obilazili kafiće, sve im je bilo važnije i od Kosova i Metohije, i od Skupštine Srbije, i od toga da saslušaju predsjednika Srbije, baš ih je bilo briga. I onda će ti da vam se zaklinju posla, ne, ne, mi mnogo tražimo, mi mnogo želimo, strašno nam je važno da se sazove Skupština. Pokazali ste vi šta vam je važno. Neki i gledali sebe. Neki predlažu i odbore, konkretno gospodin Đilas imao intervju pred naše koleginice i rekao jedan deo je opozicije za rat, drugi deo je za priznanje Kosmeta i za sankcije Rusiji. A on je rekao da je njegova stranka za to da se napravi jedan odbor koji će da zajednički donese koje su to crvene linije, gde će biti pozicija, opozicija, nauka i crkva. Tu budu predstavnici različitih institucija. Nabroje, sve verovatno ste gledali. Sećam se toga. Jeste iznenađeni prvo što je on to rekao. To su pričali njihovi poslanici na toj sednici. Nije u tom smislu iznenađenje, da oni to vide tako. Dobro. Ali pazite, i ovi što ste rekli, što su otvoreno za nezavisno Kosovo, i ovi što kažu da se ratuje za Kosovo, naravno, misleći na tuđu decu. Opet su svi zajedno. Dakle, vi primećujete koji je to nivo šizofrenije. Ali ste vidjeli koji je to nivo šizofrenije. Dakle, i na toj sednici, ali i u svemu drugome što sledi. Pa i u svemu onome što smo gledali ranije. Dakle, nikakav oni problem nemaju da progutaju i prećute to što oni zaista misle, ako treba samo zajedno da budu protiv Aleksandra Vučića. Ja vam kažem, to je nešto što bi recimo u drugoj zemlji smatrali za čudno. Evo, nažalost, mi to gledamo svojim očima godinama. I niko da se od njih ne zapita, čekaj, toliko pričamo, decenijama pričamo, da bukvalno zavidimo Albancima na slozi. Što koliko god se mrzeli međusobno i svađali se i politički kako god hoćete. Oni su uvek umeli da budu na istoj strani. Uvek su umeli da budu na istoj strani kad kažu, e, sad ovo je nešto nama zajedničko i nešto što se tiče svih nas. Uvek. I bili u tom smislu primjer. I vi da ne možete jedan mali, jednostavan zaključak da izvučete, a čekaj, možemo li mi da budemo jednako tako pametni, pa da kažemo mi hoćemo da budemo na strani svog naroda, na strani svoje države, da pomognemo čoveku koji se bori za tu državu. Mislite da nije bilo lakše Aleksandru Vučiću da kaže mene ništa od ovoga ne zanima. Evo, neko bi onolike dane i noći imao
u najgorim mogućim uslovima i razgovorima, u najvećoj mogućoj muci koju niko od njih sigurno nikada nije mogao ni da zamisli, a kamoli na svojoj koži osjeti. Ali oni napadaju pa vas i vas i SNS, pogotovo sada zbog ovih fotografija sa Vukovima. Ja još uvek vidim na Twitteru da svašta šalju. Što stranka podržava svog predsednika, to pa, im smeta. Upoređuju vas čak i sa JSO. Nije valjda. Da. S onom JSO kojoj su oni podizali bilborde, sećate se onoga, terorizam je bolest, pa pozovite nas. Oni im podizali. I sa njima se družili. I da vam ne pričam, sad da vas ne podsjećam do čega je to dovelo. To su gluposti njihove, znate zašto? Zato što im smeta nešto drugo. Smeta im očigledno činjenica što vide da u najteže vreme, a ovo je veoma teško, pitanje je sad da krenemo, da premotavamo, da se prisjećamo svega, da ćemo da nađemo nešto što je bilo ovoliko i na ovaj način teško. Što hoće ljudi očigledno da podrže svog predsednika, što u njega veruju i što to ne kriju, što to hoće otvoreno da kažu. A ko podržava njih? Ko podržava njih koji nemaju na tom Kosovu i Metohiji dva glasa na biračkom mestu nekom? Da ne pričamo o nizu mesta na kojima imaju nula glasova, toliko ih okruglo narod ceni, pošto je toliko narod zna šta su za njega radili, tamo gde za Aleksandra Vučića imate u stotinama i hiljadama glasove, za ove imate nula. Pa naravno da njih ne podržava niko. I naravno da im je teško, da im ne prija što vide da podršku predsednik Srbije ima. Naravno, od svoje stranke, kao što naravno ima i u Srbiji samoj. Pitali ste na samom početku za scenariju u kombi Aleksandar Vučić prestao da bude na čelu Srbije ili Srpske napredne stranke. Hoću da vam kažem potpuno otvoreno. Potpuna katastrofa za Srbiju. Potpuna katastrofa. Jer vi možete da zamislite nekoga drugog da Srbiju vodi? Pa možete vi. Pa naravno da ne može niko. Ne može na prvom mestu narod. On vam je rekao šta misli. Šta i kako misli, ona rekordna pobjeda sa 2.250.000 glasova za Aleksandra Vučića, e to vam je jasna, nedvosmislena narodna volja. Vrlo čvrsta. Dakle, šta narod misli, potpuno jasno, šta misli Srpska napredna stranka, pa rekao bi da i to potpuno jasno. Nećete naći jednog člana stranke, bilo gde, bilo kog, koji će da vam kaže bilo šta drugo, do naravno da hoćemo da nam isključivo Aleksandar Vučić vodi i stranku i Srbiju. Jer naravno da boljeg nema. A ja vas pitam, šta bismo mi drugo radili? Koju bi mi drugu politiku vodili? I naša stranka kao najveća najodgovornija, ali i naša zemlja. Ima li bilo koja druga politika neku šansu da preživi, da obezbedi budućnost ovoj zemlji? Svi znaju kako glasi odgovor na to. Nema druge. I naša stranka, ako hoćete, nije ni formirana da bi neku drugu politiku vodila do ove koju vodimo. Za sve drugo, pa imate ove druge. Imate ove potpuno neodgovorne i bezvezne, krajnje leve i krajnje desne, koji će gluposti da pričaju samo da gledaju kako svoje džepove da napune. I da nam upropaste i Kosovo i Metohiju i zemlju. Sve to drugo imate, ali mi nismo to. Dakle, politiku Aleksandra Vučića provodi Srpska napredna stranka. Zbog toga postojimo. I stvarno mislite da bismo mogli nešto drugo da radimo, neku drugu politiku da vodimo, pa ne. Sad ste govorili o narodnoj volji i Ana Brnabić kaže građani će na kraju svemu odlučiti, a evo... Kao i uvek. Jedne novine kažu šta stoji za, pazite ovo, agresivne kampanje podrške predsedniku posle sastanka sa predstavnicima EU, SAD, Francuske, Nemačke, Italije, povodom francusko-nemačkog plana, nije to samo bilo oko toga, nego oko mnogo čega drugog. Dok, evo, kolega Boško Jakšić, koji ne bio baš naklonjen Vučiću, kaže Vučić zaslužuje apsolutnu podršku u rešenje pitanja Kosova od kapitalnog značaja za ovu zemlju. Dakle, ima svesti i kod onih koji nisu, možemo reći, Vučić... Nisu ni svi isti, tu da budemo do kraja pošteni. Evo da, to ma, mali je broj, možda sam ja jednog dvojcu političara ili onih koji su saglasili na bilo koji način prethodnih dana čuo da kažu pre svega jednu elementarnu stvar. Uh-huh. E, to šta je sadržaj potencijalnog sporazuma, ja ne znam, nisam video, pa nema smisla baš mnogo da to komentarišem. Ali samo jednog dvojicu. Svi ostali znaju sve najbolje na svetu. Sve najbolje na svetu, a ne bi znali sutra da zavežu pertle ako bi im to bio posao. Vidjeli smo i to. Naravno da se narod pita kao što su uvek i pitao. Dakle, to je jedna od stvari koje su uspostavljene kao čvrsto pravilo u vreme kada se o Srbiji stara Aleksandar Vučić, odnosno vlada koja sledi njegovu politiku. Narod se pita, neće niko drugi, naš narod. Nije tako bilo u ono vreme kad su gospodari života i smrti samozvani, što su vam sad ova lažna elita, leva i desna, ova leva i desna strana, one gomile istog štetočinskog i one propasti iste i zajedničke njima. Dakle, nije se tako radilo, sad je volja naroda svetinja i to je ono što im smeta. Što reaguju na podršku predsedniku Aleksandru Vučiću? Pa zato što im smeta ta narodna volja. Jer kad se ta narodna volja pokaže, onda oni mogu samo da izgube. Kao što su izgubili. Jer ovaj Ponoš sve u Srbiji proglasio ovcama zato što poštuje narod. Pa ne, nego obrnuto.
nego zato što zna da je voljom tog naroda ostao koliko? Samo 1.600.000 glasova iza Aleksandra Vučića. E, zato su mu svi ovce, zato narod mrze, preziru, nazivaju najgorijim imenima. E, sa druge strane, Aleksandar Vučić za taj narod radi, taj narod čuva, njegovu decu brani i od tog naroda ima podršku kao što svi oni zajedno pa puta dva ili puta pet, potpuno svejedno, nisu imali nikad niti će. Da, u jednom momentu je Sarapov pročitao da je premijerka rekla građani će odlučiti. Deo opozicije traži izbore u ovoj godini na svim nivoima osim na predsjedničkom. Najviše se potenciraju beogradski, gradski izbori. Da li je vreme sad uopšte da se priča o tom? Pa vidite, oko toga ne mogu da se usaglase i srede. Oni su još prošle godine počeli sa tom pričom. E, hoćemo izbore u gradu Beogradu? Da. Tad su zamislili da će oni da naprave neku većinu i tu ste također vidjeli da sve o čemu pričamo je prosto pravilo. Da su savršeni izbori u Beogradu, već su tražili izbore u Beogradu. Ali da su potpuno isti. E, sećate se kad su za jedan mandat mislili da će moći da naprave neku većinu. Ali kako? Tako da se svi skupe na gomilu. Nikakav problem onda nisu imali da se poslažu svi zajedno. I ovi što su pričali tada su ujedinjeni pa se posvađali posle. Ne mogu da se gledaju ko rogovi u vreći, znači i Demokratska stranka, i Jeremićeva stranka, i Boris Tadić, kompletan bivši režim, i uz njih i Dveri, i uz njih i Zavetnici, i uz njih i DSS. Dakle, sve što možete i ne možete da smislite, skupilo se bilo u onom dvorištu, poređalo zajedno i rekli, e, mi ćemo sad zajedno da napravimo većinu, ali su se malo preračunali jer nešto im je falilo glasova. Ali tu ste također vidjeli koliko je to sve isto, koliko je to potpuno besmisleno, šta god da vam pričaju o nekim svojim politikama, kako toga nema. To samo želje za vlašću. Samo želje za vlašću. E, onda su rekli, tražit ćemo mi nove izbore u Beogradu. Međutim, kad im je rekao Aleksandar Vučić, može. Kažite svi da hoćete, da ne pričamo tu sad pojedinačno. Šta je onda bilo? Onda maca pojela jezik. Jer ti veliki junaci i pobednici, kad su se malo preračunali svako za sebe, zaključili su mnogi, ma ćuti, bolje da ja ne idem na izbore. Jeste sad cenzus 3%, ali pitanje je da li ja imam i toliko, da zadržim ja malo ovde odbornički mandat, onda poslanički mandat, da ne pričam koliko njih je dobilo prvu platu u životu na taj način i sad im je divno i lepo, ima tamo i onaj restoran dobar i jeftin, može da se živi lepo i da se uživa, pa nek potraje. A o izborima o tom potom. Tako neka da traje saziv što se njih tiče, ali tako? Što se njih tiče može tako do veka, ali kad ih pitate hoćete izbore, vidite, jedan kaže, pa ja nisam baš siguran da li je to sad pametno, ovaj drugi kaže, ne, ako bude izbor u bilo kom trenutku, to samo odgovara ovom zlom SNS-u, ne odgovara nama, povukoše se nešto brzo. Tako da, šta oni hoće ili neće, to je teško da ćete da utvrdite i kod njih samih, ali najmanje su bitni oni. Nama je bitna naša zemlja i šta ćemo mi da radimo da se sačuva. Na kraju, posljedno pitanje, opratio sam rad Skupštine od onih, pa početaka parlamentarizma kod nas, 90. do pa možda 2000. i neke godine. I čini se, dosta sam se toga nagledao i nisam video ovaj, možemo reći, ovaj stepen agresije koji je danas tamo imao priliku da gledamo. Šta se tu desilo? Šta je tu? Ovo što se zaleću da tuku druge, što psuju majku narodnim poslanicima i Srpske napredne stranke. Bilo je polemike oko političkih stavova i razlika, bilo je i iznošenje iz Skupštine svega, ali oko politike, ličnih tih sukoba manje. Znam na šta mislite, a šta da vam kažem? Znači, to se pretvorilo za tu manjinu koja jeste, u pravu ste, i agresivna i histerična, očigledno vođena samo mržnjom kao pogonskim gorivom, ali je ipak manjinu. Došli su do toga da se bukvalno svakoga dana takmiče. Ko će da bude bezobzirni ili luđi, e da bi onda on završio tamo po naslovnim stranama njihovih medija, da bi njega vodali po emisijama tajkunskih televizija, da bi on bio zvezda dana. Ko će da grđe opsuje Aleksandra Vučića, da mu žustrije zapreti, ko će odvratnije stvari iz mišljotine da izgovori na račun njegove porodice, da zapreti ubistvom njegove deci. Dakle, sve najodvratnije stvari, oni se trude, takmiče međusobno ko će da uradi na najgori mogući način, da pokaže da je gori i bezobzirniji od svih ostalih da bi bio zvezda dana. I to rade sve vreme. A zašto to rade sve vreme? Rekao sam, zato što pod jedan ne mogu tog čoveka da pobede, ne mogu da se pomire sa činjenicom da je on od Srbije napravio sve ono dobro što oni nisu, da je umjesto da upropašćuje kao oni podigao, da se podigla, učinio je da bude jača, da stoji uspravno i da danas imamo i neuporedivo i veće plate i veće penzije, autoputeve koje smo čekali decenijama i kliničke centre koje smo čekali decenijama i sve drugo. Što oni, da ponovim, nisu jer su uvek gledali samo sebe. S tim da se pomire ne mogu i ne mogu da žive. I onda vam je svaki dan, bukvalno, ta kampanja mržnje i ta kampanja agresije. I drvlje i kamenje
po leđima jednog čoveka. Kao da mu je malo tereta koji vuče za celu zemlju, kao da mu je malo svega ovoga što je i na ovim sastancima imali što mora da izvuče i zbog svake nove investicije koje u zemlju treba da dođe i zbog svake plate koju treba da poveća, a svi pitaju njega da li je veća plata, niko njih naravno. Dakle, kao da mu je malo svega i sve muke, onda oni se takmiče da mu na najgori način napadnu i decu i sve rade samo da mu bude teže. Jel se sećate poslednje kampanje koju su vodili opet protiv starijeg sina Aleksandra Vučića? I koliko je to trajalo i danima i nedeljama i ponovo se življavali mimo svakog smisla, mimo čak i osnovnog onog zrna razuma, da bilo kakve logike u svemu tome što rade ima. I onda ste videli u sred te hajke koju su vodili u jednom trenutku, u jednom od ovih njihovih tabloida tajkunskih, gde se i vodila ta kampanja ponajviše, izlazi tekst, ponovo na istu temu, ponovo napadaju i Aleksandra Vučića i njegovog sina, ali počinju tekst u uvodnom pasusu rečenicom Vučić je pod pritiskom zbog politike na Kosovu i Metohiji, zbog spoljne politike. Rekao, aha, tu smo. Znači sve ovo ponovo radite samo zbog toga da njemu život učinite nemogućim, da pritisak dodatni na njega napravite i sve vreme, sve radite, samo sa željom da se on negde slomi. I šta mislite šta bi radili na temu Kosova i Metohije, ako bi to značilo čak i nešto što je za nas najgore? Da, na bilo koji način, evo, radovali bi se. Da li Srbija ima dovoljno snage da izmeni ili porazgovara onome što nam ne odgovara u francusko-nemačkom planu ili u bilo kom rešenju koje nam stave na sto, da li imamo dovoljno snage da se izborimo za ono, stoji, ako za naše interese? Ako smo nešto naučili tokom ovih godina, u vreme dok se Aleksandar Vučić nalazi na čelu Srbije i dok njegovu politiku vodimo, naučili smo da dovoljno snage i dovoljno mudrosti mi možemo i moramo da imamo ako ćemo da vodimo računa o sebi. Dakle, da to pre svega zavisi od nas. I upravo smo tako radili, takvu politiku vodili, zahvaljujući toj politici i uspeli da danas budemo u neuporedivo boljoj poziciji nego što smo bili nekada. Dakle, ako me pitate da li možemo, naučili smo i razumeli da moramo. I kad tako radimo, kada vodimo računa o tome da svoje interese sačuvamo, da svoju decu zaštitimo, da za svoju zemlju radimo, onda možemo stvari da pomeramo. Teškom mukom, sve je samo ne lako, sve je samo ne, kako reče predsjednik Srbije, slatko, ali možemo da radimo stvari koje su za nas pametne i da ovaj naš mali brod provlačimo negde, meandriramo, kako reče predsjednik Vučić, između različitih tesnaca i stena, tako da se u najvećoj mogućoj meri sačuvamo. Tako da naša je obaveza da se ponašamo na taj način. Da budete neozbiljni i neodgovorni, možete, to je najlakše. To može bilo ko. A pitanje je šta onda? Da. I šta bi od ove zemlje ostalo? Da se vraćamo u onaj mrak iz kog smo se već jednom teškom mukom na jedvite jade izvukli, i to izvukli pre svega Aleksandru Vučiću, nećemo sigurno. Nikome se u ovoj zemlji u taj haos ne vraća, u taj mrak i tu propast ne ide ponovo, tako da mi ćemo sigurno morati da vodimo računa o svakom potezu koji vučemo, da mnogo radimo, mnogo mislimo, što je nekada ljudima najteže, i da radimo za svoju zemlju svakako. Dakle, da kada vam kaže Aleksandar Vučić da ćemo da se borimo, to znači. A ja sam uveren da u toj borbi ima nepodeljenu podršku, naravno, svoje stranke, svih onih ljudi kojima je Srbija na srcu, kao što ima i u celoj Srbiji podršku one većine koja je ozbiljna, odgovorna, pristojna i koja vodi računa i o svojoj i o tuđoj deci. Hvala puno. Hvala vam, hvala vam na podršci još jednom.